Rekonstruisana je fiskulturna sala osnovne škole Dušan Radović, a uskoro će početi i radovi na rekonstrukciji dvorišta škole. Fiskulturna sala je u potpunosti adaptirana, takođe su nabavljeni i rekviziti u vrednosti od oko 500.000. Radove i adaptaciju je finansirala Evropska unija, odnosno UNDP. Dvorište će biti popločano, takođe će biti osvetljeno, hidrant će da se radi, biće to jedno potpuno novo i lepo dvorište. Kolika je vrednost radova i ko finansira radove? Vrednost radova je oko 27 miliona, radove finansira gradska uprava i Ministarstvo privrede. Rok za završetak radova na rekonstrukciji dvorišta je 2 meseca, kaže direktorka. Učenici škole ostvaruju odlične rezultate na takmičenjima iz svih predmeta. 10 naših učenika se plasiralo za republičko takmičenje iz tehničkog. Iz istorije Milica Kostić, učenica 5. razreda, prva u okrugu, prvo mesto. Drugu nagradu i treću nagradu iz biologije imaju Snežana Zdravković i Jovana Ignjatović i imaju plasman na republičko takmičenje. Janko Stefanović, Luka Mitić i Veljko Najdanović su bili prvi, prvu nagradu su imali na okružnom takmičenju iz fizike. Luka Mitić i Janko Stefanović su išli dalje i evo sad u subotu je bilo republičko takmičenje iz fizike. Janko Stefanović, učenik našeg 6. razreda, je osvojio 100 poena i ne prvu nagradu, nego prvo mesto. Direktorka škole je đacima i nastavnicima čestitala na postignutim uspesima.